Dobroveče, pratite vesti javnog servisa Televizije Kosova. Ispred zgrade vlade Kosova danas su protestovali pripadnici jedinica za specijalne intervencije kosovske policije i jedinice za rukovanje eksplozivnim napravama, zahtevajući promenu kategorizacije poslova i povećanje dodatka za rizik. Oni su izrazili nezadovoljstvo odlukom vlade o visini nadoknade za opasnost, istovremeno zahtevajući promenu kategorizacije radnih mesta. Prema vladinom predlogu, dodaci su od 150 evra, dok su u zahtevu policajci rekli da treba da bude 50% osnovne plate. U govoru jednog od pripadnika ovih jedinica rečeno je da obećanja vlade njima ne ispunjavaju više od 10 godina. Vi znate kakve pretnje i opasnosti nose ove dve jedinice u svakom trenutku. Ne igrajte se sa našim dostojanstvom, ne igrajte se osjećanjima naših porodica, poručeno je sa protesta, a prenose mediji. Iako se očekivalo da proces popisa stanovništva na Kosovu počne danas, to se nije dogodilo. Izvršni direktor Agencije za statistiku Kosova Iljir Beriša rekao je za Radio Kosovo da proces nije započeo zbog nedostatka tablet računara za potrebe popisa koji treba da obezbedi vlada. Popis stanovništva koji je trebao da počne u septembru ove godine, vlada Kosova odložila je za 1. novembar. Međutim, popis nije počeo iako nema odluke da se ovaj proces odloži. Upitan da li će se proces popisa produžiti, za koliko dana, koliko će kasniti, Beriša je rekao da o tome odlučuje vlada. Iz vlade još uvek nema nikakvih informacija u vezi popisa. U Rabovcu, selu kod Lipljana, i Srbi i Albanci imaju zajedničke brige, među kojima je i odlazak mladih. Više u priči koja sledi. Iako smo neko vreme proveli u selu, malo ljudi smo sreli na ulici, a još manje raspoloženih da sa nama podele priču o svakodnevnici. Vrata svog doma nam je otvorio Miodrag Mihajlović u Rabovcu. Živi sa suprugom, sinom, snajom i unucima. Teško se živi. Evo, svi nigde ne radi. Od socijale živi, ja malo penziju imam. I tako. I drugi isto tako. Malo nas je ostalo. I Albanci isto su pobegli za druge države. Nema ovde perspektiva. Poljoprivreda je većini jedini izvor zarade. Imamo malo zemlje, zbavimo se poljoprivredom, nema računice. Jeftino žito, jeftino sve. A ovaj drugi produkt je sve skupo. Sve je otišlo troduplo, ne duplo, nego troduplo. I tako. Jedva stiže za, eto, za ovu decu da prihranimo. Saradnja je dobra, sa komšijama dobro živimo. Nemamo probleme nikakve sa njim. I Ranko Jovanović je ostao na svoj dedovini. Za razliku od mnogih u selu, drži i nešto stoke. Mi sad ako uložimo u setvu pšenice, kukuruza, tek godinu dana treba da čekamo tačno pod veliki rizik. Da li će neko da zapali bilo gde, pa dođe požar, se proširi, pa grad, znači nevreme, suše, sve to pod veliki rizik. Znak pitanja je da li ćemo mi onih 1000 evra što smo uložili da vratimo posle godinu dana. I zato svi izbegavaju, čao, dedovino, ne postoješ više. Od 1999. godine se znatno osipa i broj stanovnika. Bili smo 50 kuće sad, ne znam tačno, možda 25 smo ostali. Nema omladine. Nekad sam ja čekao 2 sata u fudbalu da dođe red na moju ekipu da igramo. Sad živa duša, možemo ceo dan da zalazimo kroz selo, živu dušu ne možda vidimo. Iako selo ostaje bez podmlatka, najuporniji Rabovčani tvrde da će u njemu ostati. Nema gde da idemo, mi ovde smo rešili da ostanemo. Rabovčani su uzorni domaćini i dobre komšije. Još uvek ne gube nadu da će se okolnosti izmeniti, da će nadležni imati sluha da mladima obezbede izvor prihoda kako ne bi odlazili daleko od zavičaja. A predsednik Srbije Aleksandar Vučić ukazom je raspustio Narodnu skupštinu i raspisao vanredne parlamentarne izbore za 17. decembar. Prethodno je predsednik Narodne skupštine Vladimir Orlić raspisao izbore za odbornike Skupštine gradova i opština. Hvala.
raspisani su izbori za odbornike u skupštinama 65 gradova i opština u Republici Srbiji za 17. decembar 2023. godine. Pozivam sve građane i političke aktere da uzmu učešće na ovim izborima. Neka pobede najbolji i neka su nam svima srećni ovi izbori. Hvala vam lepo. Hvala, gospodine predsjedniče. Hvala svima na pažnju. Raspisujem izbore za narodne poslanike za 17. decembar 2023. godine. Veoma je važno da Srbija sačuva mir, da sačuva stabilnost, ali da sačuva unutrašnju koheziju, pokaže svu demokratičnost i rekao bih da je ova kampanja prilika da na civilizovan način predstavimo građanima različite ideje, različite programe, različite politike koje treba da se takmiče, ali koje nikada i ni jednog trenutka neće ugroziti naše vitalne, državne, narodne i nacionalne interese. Na Kosovu danas mestimično sunčano, krem dana novo na oblačenje, maksimalna temperatura do 17 stepeni. Sutra promenljivo oblačno, mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima. Minimalna temperatura oko 8, maksimalna do 18 stepeni. Bile su ovo vesti na srpskom jeziku. Prijetan ostatak dana.